ali sveta liturgija odmah posle uvoda ima molitvu koji izgovara zagrljenje sabornog naroda, koja kaže miru Gospodu se pomolimo, za mir svega sveta Gospodu se pomolimo. I dalje reč mir bezbroj puta se ponavlja u svetoj liturgiji, mir svima, blagodati mir Gospoda našeg Isusa Hrista da bude sa svima vama. Čestitam vam, siguran sam da se danas raduje čitava crkva pravoslavna i nebeska i zemaljska, ali pre svega raduje se danas Sveti Petar Cetinjski, raduje se Sveti Vasilije Ozorski i toliki broj Митрополита Цетински, Трогорско-Приморски, свето ваше велико, незаборавно, духовног оца и нашег учителя и оца, свих овде сабрани, блажено почеви се Митрополита.